svi povezani koncima. Poznali si sve, divarom našim, saplela se od njega na ulici. 10 časova, gimnazija 9. maj u Nišu, učionica 4.1. U toku je čas nemačkog jezika. Deki, daj mu gas, Deki, ajde. Ajmo karte na pregled. Evo karte, brate, Tišene, evo imam karte, brate, evo karte. Zvalo da piješ karte. On ima sve. Deki, daj mu gas, brate, Deki, ajde, ajde. Govori velika Olgica. Velika Olgica poziva po redu u dnevniku Iličković Vladana i Krasić Stefana u ispovedaonicu. Šta be? Le... Da, ne mogu da verujem, brate, šta da nemački be, ne mogu da... Šta je ovo sad, vozimo buzu, brate, što nas prekida? Dušane, brate, daj vrati mi kartu, mora idemo za ovo na sve velike Olgice. ajde. Daj vrati Vladi, ajde. Ajde idemo, ajde. Gde idete? Gde ste pošli? Pa idemo, profesor. Prevod. Prevod sledeći čas. Šta hoće samo će... Neka neko prekine na nemački, be, vrat. Vozimo bus. Imao sam kartu, ajde, nisam mali, imao sam kartu. Ja isto. Nešto. Nije mi stvarno, nije jasno. Kako ste? Pa dobro. Dobro, dosta. Ne zanima me. Vaš ovonedeljni zadatak je da napravite prezentaciju za Krebsov ciklus. Ukoliko zadatak ne bude ispunjen, bit ćete nominovani za izbacivanje iz škole Velike Olgice. Šta? A pod koju foru treba se radi ta prezentacija? Mislim, ima neki default, nešto po čemu da... Nema nikakav default. Samo ne sme da vam prezentacija liči ni podrazno na Johnnyjevu iz 4.2, jer je ta prezentacija dosadna. Ne znam, ja nisam gledao prezentaciju. Što, meni baš dobro ako Dobro. lepo momci napravili. Vladane, Molim. od ovoga ti zavisi ocena iz hemije. Mislim, ne valja ono, dosadno je skroz. Ako zadatak bude ispunjen, to jest, ako mi se prezentacija dopadne, popravit ću vam kečeve od prošlog časa. Dobro, Krasiću, tebi je 5 razreda, za tebe nije problem. Brate, šta će radimo, brate? Ne znam, brate, znam. Imaš ideju, a? Pa kaži ga da ima. Možemo sad Možda idemo. da idemo, pošto... Velika Olgica vam dopušta da napustite ispovedaonicu Velike Olgice. Ajde, dobro. A, jel može da se otvore vrata? A, da. Aj. Ajde, ima su 6 sat, vidiš tu onako. Dobro, jer će ovdje može sve, nema veze. Idemo smo živi i zdravi. Zdravo, Velike Olgice. Bravo. Evo, mi smo došli do oko ove prezentacije što prošle nedelje što je zadato, mislim, ima malo više, mi smo radili dugo baš. Završili konačno. Sve smo završili, znači... 10 dana smo radili. Možda i više ima, tako da, mislim, ali baš trud veliki smo uložili. Crkli smo. Tako, i da, i to da kažem isto, Gori nam je puno pomogao, mislim, Crnogorac, Nikola Golubović, vi ga tako znate, da. I tako, još šta sam teo da pitam... Možete njemu povećati isto malo ocenu i to. I to i još nešto, ajde... Da, profesorke biologije ako možete da pokažete ovo, pošto povezano je to isto sa biologijom učili. Mislim, to je, u suštini, to smo mi prvo iz biologije učili, tako Krebsov ciklus, tako da to je dosta povezano, mislim da tu može da se urgira nešto malo. Mislim i to je, tako reći, fizika isto dosta povezano tu, mislim, a tu mi kuburimo malo s fizikom. Matematika isto malo... Dobro se da. Mislim, nije, znate šta on da, 4-5 predmeta, da. Sitno. U suštini nije ništa to, mi malo kuburimo tu sa tim predmetima, tako da, a ovo su se baš trudili, nismo stigli drugo šta. Hemija nam ide. Tako da, mislim da će da se dopadne, trebalo bi svi da pogledaju, da vide, ima i poučnog, ima i nepoučnog, ali dobro.
Brate, dugo ne odgovara, ja ne znam. Tu ona uopšte ne. Pa ništa ne, ako nije tu, brate, neće vidjeti. Ne reaguje. Može otišao do trojke. Špaljamo mi je. Ajde, pa će pitamo Gvozdana da je. Ne ništa ih je Gledamo bez veze. Javite nam se ako vidite ovo. 4:1.